kako je ovo lepo. Kao platno ukrašeno zlatom. Ko li je ovo napravio i šta je to u stvari? E, da, to su one specijalne ukrašene kape. Pričala je meni Kaća koja brine o njima. Kada je svadba i dok se svi vesele, mladu odvedu u drugu sobu, naprave joj novu frizuru i tada joj svekrva pokloni jednu ovako ukrašenu kapu da je nosi sve dok ne postane mama. Kada rodi prvu bebu, spakuje ovu kapu u ormar i pažljivo je čuva. Na glavi nastavi da nosi kapu ili maramu, ali malo običniju. Baš je zanimljivo, pričala Kaća. Nisam hteo da je prekinem. Ali ja zapravo nemam pojma šta je svekrva. Jer vi znate, mora bih se malo raspitati. Kakva neobična reč. Svekrva.